Čast mi je i privilegija da sam ovde ispred Ministarstva unutrašnjih poslova i da mogu da prenesem pozdrave ministarstva i gospodina ministra Ivice Dačića i u svoje lično ime da vas pozdravim. Ministarstvo unutrašnjih poslova je neko koje je prepoznat kao represivni organ. Mi smo prošle godine od septembra meseca, tačnije 15. septembra, vratili prevenciju u naše okrilje i uvek smo bili za bolje sprečiti nego lečiti. Danas je predivno videti koliko dece ovde, a deca najbolje uče kroz igru. Deca jesu prioritet Ministarstva unutrašnjih poslova, ali ne samo Ministarstva unutrašnjih poslova, već i Vlade Republike Srbije. Svake godine na putevima u Republici Srbiji gine oko 10 dece u proseku u prethodnih 5 godina. I ove godine imamo jedno dete stradalo u saobraćaju. Direktor agencije je pomenuo strategiju i akcioni plan bezbednosti saobraćaja i naš je cilj da imamo od 2030. godine nula stradale dece u saobraćaju. Ali ne samo dece, nego i vizija nula stradalih u saobraćaju našim putevima. Želimo da budemo među 10 najbezbednijih zemalja Evrope što se tiče pitanja bezbednosti saobraćaja, a Evropa je najbezbedniji kontinent po pitanju saobraćaja na putevima. Saobraćaj je društvena delatnost koja je najviše unapredila društvo i ljudski rod, s jedne strane, ali s druge strane u saobraćaju svake godine gine 1,5 miliona ljudi u svetu. 50 miliona biva povređeno. To je drugi faktor smrtnog stradanja dece. Toliko govori koliko moramo da budemo obazrivi, pažljivi, da svaki delić sekunde ili sekunda naše nepažnje ili nepoštovanje propisa možemo da ugrozimo sebe ili druge učesnike u saobraćaju. Ministarstvo je izabralo ovaj put prevencije da kroz neposredni kontakt sa građanima i decom pre svega, ali sa svim drugim učesnicima u saobraćaju, mladima, starim licima 65 godina, srednjeg doba, deli iskustva, unapređuje znanja i naravno sa decom kroz igru pospešuje da njihov odlazak u školu i povratak iz škole, ali i njihova igra bude bezbrižna i da bude bezbedna. U nadi da će to biti, želim danas da ovaj sadržaj koji smo ovde prikazali, a ovo je peta destinacija na našem karavanu, bili smo pre toga u Somboru, bili smo u Boru, u Kruševcu i u Valjevu, da danas deca uče, da danas sa roditeljima budu zajedno, a roditelji svojim dobrim primerom pokažu deci kako treba da se učestvuje u saobraćaju. Još jednom bi se zahvalio svim našim partnerima, Automoto Savezu, agenciji, naravno ovde lokalnoj samoupravi, Tigar Trajersu i svim ostalima koji su ovde sa nama, svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova iz policijske uprave u Pirotu i načelniku policijske uprave u Pirotu, zato što su nam priredili ovakvu manifestaciju danas, a mi smo tu samo da pomognemo i da ovaj sadržaj upotpunimo. Hvala vam i želim vam da danas imate prijatan i ugodan dan.